Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo je predizborni program Knjaževac Info. Knjaževac Info, kao što znate, predstavlja učesnike lokalnih izbora koji će biti održani 21. juna. Sa mnom u studiju večeras je gospodin Darko Živković, predsednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u ime liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Kako ste, gospodine Živkoviću? Odavno se ne viđemo. Odlično. Nema ni skupštine, da, nema političkih dešavanja, čak i nekako kampanja ove godine kao da i ne postoji. Pa ovako jedan komentar na to. Ovi izbori, ukupni, znači parlamentarni i lokalni, jesu specifični u odnosu na sve prethodne izbore, bar na ove izbore koji su se dešavali u zadnjih nekoliko izbornih ciklusa iz razloga što, ja kažem, izbori i sama reč izbori su po meni određeni sinonim za izbornu trku, za trku uopšte. A ovi izbori su u tom delu specifični što ovde praktično nema trke. Unapred su svi proglasili pobednika i ti koji očekuju da će pobediti, znači i oni su sami sebe proglasili za pobednike, proglasili su ih i drugi učesnici na političkoj sceni, bez obzira na to da li su se opredelili da učestvuju ili da ne učestvuju na izborima. I jedna takva situacija praktično je dovela ljude u poziciju da ne osećaju tu euforiju da će se na izborima nešto posebno dogoditi, da je, ako neko ima želju, da može da nešto da promeni. I sve to, kažem, je dovelo do te situacije da ovo po prvi put ne liči baš na neke izbore na koje smo navikli u prethodnom periodu. Ali bez obzira na to, ja sam sigurna da vi razgovarate sa građanima, da ste u kontaktu sa biračima. Šta oni kažu? Pa ovako, sve ovo što sam malo čas rekao, čini mi se više odnosi na situaciju vezanu za republičke izbore. Što se tiče lokalnih izbora ovde u Knjaževcu, mi ovde, kao i u prethodnim izbornim ciklusima, imamo specifičnu situaciju u odnosu na veći deo Srbije i u odnosu na većinu ostalih lokalnih samouprava. Iz razloga što smo mi ovde sad na izborima imate praktično dva ozbiljna učesnika, dve ozbiljne stranke koje postoje, to je Srpska napredna stranka i to je Socijalistička partija Srbije. Imate još dve manje stranke koje će pokušati, znači, da uđu u Skupštinu, to je POKS i Šešeljevi radikali. I u celoj Srbiji u prethodnom periodu su Socijalistička partija Srbije i Srpska napredna stranka bili u koaliciji, znači na republičkom nivou, a dobrim delom i u lokalnim samoupravima. Mi smo ovde u situaciji, znači, da zbog svih onih dešavanja iz prethodnog perioda gde ljudi koji danas čine Srpsku naprednu stranku su ranije bili u nekim drugim političkim partijama i verovatno iz kao posljedica tih nekih neslaganja iz ranijeg perioda, u Knjaževcu smo u situaciji da Srpska napredna stranka samostalno je vršila vlast u prethodne 4 godine, dok je Socijalistička partija Srbije bila u opoziciji. I čini mi se da će prema tome sada u velikoj meri da se građani opredeljuju, odnosno imaju upravo mogućnost da se opredele za to da li su bili u prethodnom periodu zadovoljni aktuelnom vlašću ili pak nisu i žele nešto da promene. U tom smislu, znači, i ovog puta Socijalistička partija Srbije samostalno izlazi na izbore. Moram tu da dodam još jednu stvar. Socijalistička partija Srbije na republičkom nivou izlazi u koaliciju i sa Jedinstvenom Srbijom. Mi ovde u momentu kada je pre COVID-a, kada su počele izborne radnje, kad su počele se prikupljaju potpisi i sam ceo proces kandidovanja, mi nismo ovde imali odbor Jedinstvene Srbije.
Mi smo u skladu sa tim, znači, samostalno napravili listu, prikupili potpise i kandidovali izbornu listu kod izborne komisije opštinske. Umeđu vremenu, znači, je u Knjaževcu napravljen opštinski odbor Jedinstvene Srbije od grupe, ovako da kažem, izuzetnih mladih ljudi i mi smo se nakon toga dogovorili i da celokupnu kampanju, a i sve nakon izbora, sve ono što bude sledilo, znači radimo zajedno, da eventualno ako je bilo nekih nesuglasica iz prethodnog perioda od pre nekih dva mandata, znači da smo to stavili po strani i prevazišli i u prisustvu predsednika i Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije ovde u Knjaževcu pre par dana, znači napravili smo dogovor da u narednom periodu delujemo apsolutno zajedno i da se dogovaramo i vezano za kampanju, a i nakon toga vezano za formiranje buduće opštinske vlasti. Vaša izborna lista je, ja ću da to tako kažem, prilično interesantna. To ste i sami rekli prilikom predaje liste. Nema tu samo članova Socijalističke partije Srbije, a ima puno mladih ljudi. Znate kako, trudili smo se da u skladu sa ovom situacijom koju sam naveo, da će građani imati priliku da se opredele da li su zadovoljni ili nisu. Da u skladu sa tim sastavimo i našu izbornu listu. Ja ću da vam kažem jednu situaciju zbog koje je ta lista upravo takva, koja mislim da je dobar razlog da bude upravo takva kakva jeste. U zadnjih 20 godina, uopšte u Srbiji pa i u Knjaževcu, je stvoren utisak kod običnih ljudi da bavljenje politikom podrazumeva učešće u vlasti. A bavljenje politikom podrazumeva da je cilj političke partije i pojedinca koji se bavi politikom da učestvuje u vlasti. To jeste cilj, ali to nije jedini motiv i jedina stvar. Znači, bavljanje politikom pre svega podrazumeva znači pridržavanje određenog političkog programa, određene politike i ne može se prihvatiti u svakoj situaciji baš sve, a samo da bi se bilo u vlasti. Za to imamo jako dobar primer u Knjaževcu, a to je primer Demokratske stranke. Demokratska stranka koja je imala jednu značajnu poziciju u prethodnom periodu i kao u smislu podrške građana i u smislu vršenja vlasti u Knjaževcu danas ne postoji. A zbog čega ne postoji? Tadašnjem rukovodstvu Demokratske stranke pre nekoliko godina je ponuđeno isto to što je ponuđeno Socijalističkoj partiji Srbije. I to prvo je ponuđeno SPS-u, pa onda Demokratskoj stranci. Jedina razlika je što mi to nismo prihvatili, a tadašnje rukovodstvo Demokratske stranke je to prihvatilo i oni plaćaju cenu toga kroz posledicu da Demokratska stranka je praktično prestala da postoji, a tadašnje rukovodstvo Demokratske stranke je danas dobro udomljeno u današnjoj vlasti. A ti ljudi koji su se istinski glasili i verovali za tu politiku su jednostavno prepušteni sami sebi. Iz tog razloga ova lista Socijalističke partije Srbije koju, kažem, podržava Jedinstvena Srbija u prvih 10 kandidata ima 3 ljudi koji nisu članovi Socijalističke partije Srbije. Ima na listi ljude koji su nekada bili na listi Demokratske stranke. Imamo na listi ljude koji su možda i danas članovi Srpske napredne stranke. Imamo ljude koji se ranije nikada nisu bavili politikom, ali su se bavili
ozbiljnim poslom iz svoje struke i koje ljudi u Knjaževcu prepoznaju kao i dobre domaćine i kao ozbiljne, odgovorne i poštene ljude. Tu pre svega mislim, vidite, tu je treći ili četvrta na listi Nataša Radenković, diplomirani ekonomista, majka dvoje dece, sa svojih 40 godina je, znači, dobro poznata i okruženju u kome je rasla i ustanovi u kojoj danas radi. Tu je Perica Pečić, koji se dokazao i kao privrednik i kao direktor u periodu dok je on vršio funkciju direktora. Osnovna škola Kaplar je bila možda i najbolja osnovna škola sa eksternom najvišom ocenom od strane ministarstva. Danas, posle vršenja vlasti nekih drugih ljudi, ta škola je dobila ocenu 2 na eksternom bodovanju od strane, znači, nezavisne komisije ministarstva. Tako da su to razlike koje hoćemo mi da pokažemo na ovoj listi između naših i novih i ljudi na drugim listama. Tu je takođe, znači, i Sonja Gocić, tu je Saša Pešić, zaposlen u javnom komunalnom preduzeću Standard. Bilo nam je jako važno da u ovoj situaciji u kojoj ljudi, moram da kažem to vrlo jasno, zaziru da se deklarišu kao članovi bilo koje druge partije, osim ove partije koja je najveća, bilo nam je vrlo važno da kažemo da postoje takvi primjeri ljudi koji su slobodno misle, koji su spremni da kažu svoje mišljenje koje nije identično sa tom strankom koja je najveća i u Knjaževcu i u Srbiji. I mislimo da puno ima takvih ljudi i da će upravo ovakav način, odnosno ovakva lista, doprineti da ti ljudi koji su ranije glasali za neke druge političke opcije na 21. juna u Socijalističkoj partiji Srbije, u izbornoj listi Socijalističke partije Srbije, Jedinstvene Srbije, prepoznaju mogućnost da se nešto promeni u Knjaževcu. Šta je to što biste vi promenili u Knjaževcu? Pa ovako, nije... Da li ima puno toga što biste promenili? Pa naravno da ima puno toga. Ja lično smatram da je ova vlast sada u prethodnom periodu uradila i puno pozitivnih stvari, ali je puno velikih i ozbiljnih stvari propušteno da se uradi iz razloga što jednostavno ne možete očekivati da se politika promeni tako što će određeni ljudi promeniti i njihov odnos ima prema građanima i prema opštini i prema svemu, samo tako što će preko noći preći iz jedne političke opcije u drugu. Znači, mnoge stvari su ostale iste iz prethodnog perioda i u tom smislu mislim da buduća opštinska vlast treba da bude pre svega skromnija u smislu odnosa prema sredstvima kojima raspolaže iz lokalnog budžeta, treba da bude odgovornija, treba da se jasnije utvrđuju prioriteti. Mnoge stvari koje su urađene u prethodnom periodu, ne može čovjek da kaže da nisu trebala da se urade, ali je činjenica da je bilo mnogo prečih stvari. Mnoge stvari su se radile zbog političkog marketinga, zbog nekakve šminke, a suštinsku nekakvu korist građani od toga nisu imali. I mislim da te promene posle 21. juna treba budu upravo u tom smislu da se jasno utvrde prioriteti, da se
pre svega velika pažnja posveti projektima koji su od suštinskog značaja za život svih građana. To su, na primjer, ja imam konkretne primjere, a verovatno ima i nešto više od toga. Znači, mi imamo pitanje, znači, gradske deponije koje se ne rešava godinama. Zato što uložena sredstva u to se ne vide. To nije lep park oko zgrade, to nije zelena površina koju se svi dive, ali to je nešto od izuzetnog značaja za život i za zdravlje svih građana naše opštine. Mi smo inicirali krajem prošle godine, evo početkom ove, je i to pitanje stavljeno, znači, na dnevni red od strane Ministarstva ekologije je isfinansiran projekat za transfer stanicu kojim se predviđa da se komunalni otpad iz naše opštine u buduće, znači, ne odlaže na ovoj našoj deponiji koju možemo da kažemo jeste, znači, divlja deponija i maltene u samom centru grada, već da se taj otpad selekcioniše i deponuje na regionalne deponije za početak u Pirotu, a verovatno u nekoj bližoj ili daljoj budućnosti i u Halovu kad tamo bude deponija napravljena regionalno. Tu su pitanja, znači, prečišćavanja otpadnih voda koje takođe se nisu rešavala godinama unazad, da sada postoje zaista uslovi i dobra volja od strane države i resornog ministarstva da se značajna sredstva u to ulože. To su takođe pitanja koje smo kandidovali, za koje ćemo se zalagati, jer smatramo da je i to od suštinske važnosti za budućnost naše opštine, ako hoćemo da budemo opština koja će da se pretežno bavi turizmom i moramo rešavati i ta pitanja, znači, iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine koja su vrlo značajne. Pa i zbog nas samih koji ovde živimo. I zbog nas samih koji danas ovde živimo i zbog naše dece koja treba da nastave da žive u Knjaževcu. Šta ste još kandidovali kao važna pitanja koje treba rešiti u vremenu koje dolazi? Važna pitanja su, naravno, zapošljavanje naših građana. Mislim da u prethodne 4 ili možda čak više godina je došlo do određenog zastoja u razvoju Stare planine. Sećate se da je bilo perioda, možda pre nekih 10 godina, kada je napravljen ovaj veliki hotel na Staroj planini, kada su urađene i kompletna putna infrastruktura i vodosnabdevanje je rešeno, znači, i za potrebe tog hotela i za možda nešto malo više kapaciteta. Tada smo, bez obzira na sva druga politička mimoilaženja sa tadašnjim učesnicima u političkom životu u Knjaževcu, tada smo svi u tome učestvovali i to je, ovako ja kažem, verovatno projekat u Srbiji koji je najbrže izveden i najbrže stavljen u funkciju. Posle toga, sad zadnjih ovih par godina se zasluli, mislim da tu inicijativu treba da malo i opština Knjaževac uzme u svoje ruke u smislu da mi ne možemo očekivati, država je uradila nešto što je uradila na Staroj planini, po pitanju putne infrastrukture, smeštajnih kapaciteta, vodosnabdevanja, još i dalje sad se pokušava nešto da se radi obezbeđivanja dodatnih kapaciteta za vodosnabdevanje, ali opština Knjaževac mora da preuzme inicijativu za rešavanje pitanja potplaninskih sela, znači od Crnog vrha pa na dole prema Kalni, i za rešavanje tih pitanja i vodosnabdevanja, odvođenja otpadnih voda, jer to su ipak naša lokalna pitanja i teško da možemo da očekujemo da bez značajnih izdvajanja iz našeg budžeta država
raširi ruke i da uloži država u to sredstvo. Znači, mi od planske dokumentacije pa i do investiranja, znači, verovatno će opština Knjaževac morati u značajnijoj meri da učestvuje i ne može da čeka da se neko drugi osim, jer nikog drugi se i neće toga setiti i prihvatiti da radi u narednom periodu. Mi moramo budemo inicijatori toga i na kraju krajeva i nosioci tog posla. Mislite li da je naš zadatak da promovišemo Staru planinu i da radimo na privlačenju investitora koji će izgraditi nove hotele da bismo mogli da se merimo sa skijaškim centrom kakav je Kopaonik? Pa znate kako, da li je to naš zadatak ili nije, svakako je to naš interes. Svakako je to, znači, mogućnost da je jedan dobar deo ljudi se, znači, i dođe ne samo da vidi i da se provede na Staroj planini, da skije ili šta god, nego je to dobar potencijal da određeni broj naših sugrađana, znači, živi od toga, to je dobar potencijal da se jedan novi broj ljudi, znači, dođe, doseli i započne svoj biznis na tom prostoru. Takvih primjera već ima, ali, kažem, neke ove infrastrukturne stvari nedostaju da bi u punom kapacitetu i, znači, se sve te mogućnosti realizovali. Gospodine Živkoviću, to su jako važne teme i ekologija, pitanje deponije i razvoj turizma na Staroj planini. Za njih se treba zalagati, između ostalog, i u lokalnom parlamentu. Mislite li da je parlament ovakav, naš ovaj opštinski, ovakav kakav je trenutno, baš onakav kakav treba da bude? Jesu li odbornici dovoljno aktivni ili dođu samo da podignu ruku i glasaju? Ja ću sad vam kažem jednu priču, a možda ću da se ponovim iz nekog ranijeg perioda. Možda sam već to nekada ispričao, svoje lično iskustvo iz te skupštinske sale. Kažem, možda nekada ranije i u vašoj emisiji. Ja sam 4 ili 5 mandata odbornik. Prvi put sam postao odbornik sa 20 godina ili sa 21 godina. Moj prvi utisak u toj skupštinskoj sali pre tih 20-ak godina, što i danas smatram da se tamo raspravlja o značajnim i važnim pitanjima za život svih nas u Knjaževcu. Moj utisak tada su tamo je bilo, da ih ne pobrajam, znači, puno ozbiljnih i starih ljudi, ako hoćete, znači, iskusnih. I imao sam izuzetno veliku tremu kada sam prvi put trebao da se pojavim za govornicom i da nešto kažem o nekom pitanju koje je tada bilo na dnevnom redu. Kako je vreme prolazilo još u tom mandatu, znači, čovjek počinje da shvata da veliki broj ljudi, pa i samih odbornika, znači, uđe u tu skupštinu da bi ostvario nekakav svoj sitni lični interes. Da ne samo da tamo ne razmišlja i glasa sve u skladu sa interesima, nego jednostavno nema predstavu o tome o čemu se govori u toj skupštinskoj sali. Da nema predstavu o pitanjima koje su na dnevnom redu. Da je mnogo značajnije da se nekom zaposli sin, ćerka ili ne znam nijako od toga zašto će tamo dići ruku. E, od tog perioda, znači, kažem, to je bilo pre 20 godina do danas, stvari su postajale sve gore i gore. Nažalost, vi u svakom narednom sazivu Skupštine od tada pa do danas imate sve veći broj ljudi koje ni, da ne kažem puškom, gruba je reč, ali ni na koji način ne možete da izazovete, da izađu za govornicom, da kažu svoje mišljenje. A ta skupštinska govornica i ta skupština upravo služi za
to da se tamo razmene mišljenja, svako kaže o tim pitanjima koja su na dnevnom redu svoje mišljenje, nemoguće je da 40 ljudi misli isto, da svako, to je i po poslovniku, i po ustavu, i po zakonu, kako god hoćete, da svako može da kandiduje pitanja koja misli da su značajna, da o njima skupština raspravlja. A vi kao svedoci mi kažete da li je to slučaj u Knjaževcu i da li imamo razloga da budemo zadovoljni funkcionisanjem skupštine. Ako je razlog za zadovoljstvo da kako funkcioniše skupština to što ako predsjednik predloži nešto ili čak i ne predloži nego se pojavi u materijalu i svi, a da nisu ni pročitali materijal, podignu ruke, ako je to smisao skupštine i njenog funkcionisanja, onda možemo da budemo zadovoljni i vi i ja. Hoćete li u budućem sazivu parlamenta, ukoliko naravno uđete u skupštinu, sugerisati, podsticati svoje odbornike da čitaju materijale, da razmišljaju o odlukama za koje treba da glasaju? Pa i do sada su svi naši odbornici čitali svaki materijal. Mi smo samo bili, kažem, u specifičnoj situaciji, ne samo zbog toga što smo na republičkom nivou bili u vlasti, a ovde nismo, nego smo bili u specifičnoj situaciji jer je veliki broj građana na prethodnim izborima se predelio za dve grupacije, tada su to bili Srpska napredna stranka sa najvećim brojem glasova, druga grupacija je bio grupa građana koju je predvodio Milan Đokić, koja je osvojila sličan, nešto manji broj glasova od Srpske napredne stranke. Te dve grupacije su se prvog dana posle izbora objedinile u Srpsku naprednu stranku i napravile bukvalno 30 ili 32 odbornika. I samim tim su i predstavljale daleko od prostog većinskog, nego znači ubedljivo većinsko mišljenje u Skupštini. Jednostavno je bilo i normalno i korektno da ih pustimo da se građanima predstave na najbolji na način kako smatraju da se predstave. Mi smo u dobrom delu to i radili. Znači ono što smo smatrali da je zaista pogrešno, to smo kritikovali. Ono što smo smatrali da je dobro, za to smo glasali, a za većinu stvari koje smo smatrali da treba se poprave, ali da mogu da prođu takve kakve jesu, mi jednostavno nismo učestvovali u glasanju. To što su me pitali, znači ako uđem u Skupštinu, znači ili vi imate dilemu da ćemo mi ići u Skupštinu? Naravno da nemam, a i cenzus nije baš visok. Da, cenzus je primeren sad ovim manjim političkim partijama. Šta predviđate, ko može da uđe u Skupštinu? Osim Srpske napredne stranke i vas. Još dve liste imamo, mislite li da mogu da pređu cenzus? Pa, zavisno od izlaznosti, znači moguće je da sve četiri liste pređu cenzus. Da, kakva će biti izlaznost? Neki kažu od ispod 50%, neka predviđanja za našu opštinu. Pa, ja mislim da su ta predviđanja vrlo realna. Po meni zaista treba da se nešto značajno desi u narednih 5, 6 ili 10 dana koliko je ostalo do izbora da bi se prešao taj prag od 50%. Taj prag nije zakonski definisan dovoljno da izađe i značajno manji broj birača, izbori će biti validni, ali zaista zbog onoga što smo pričali na početku ove emisije, znači zato što ne postoji euforije kod građana, ne očekujem veliku izlaznost. Razmišljam da li pominjem ove političke opcije koje zagovaraju bojkot, po meni. Znači, u ovim uslovima sada postoji kod ljudi, kod običnog čoveka, zamor od politike. I ja ne bih rekao bojkot, ali jedno uzdržavanje od politike je ukorenjeno više u
kod običnih ljudi nego što je to artikulisano kroz određene političke stranke i sve to zajedno znači će rezultirati po meni ne prevelikom izlaznošću. A mislim da i ta situacija sad sa smanjenjem cenzusa na 3%, vi imate situaciju da u našoj opštini više potpisa je potrebno da bi se kandidovala lista nego da se nakon toga na izborima uđe u skupštinu, tako da ako se budu malo potrudili i pokret za monarhiju i Šešeljevi radikali će imati svoje predstavnike, bar po jednog, znači u opštinskom parlamentu. A s druge strane, ja zaista očekujem da, vi se dobro sećate da su izbori u Knjaževcu uvek bili iznenađenje. Da, stalno kontra. Da. Stalno kontra Srbije. I ja duboko verujem da će biti velikih iznenađenja i na ovim izborima. Gospodine Živkoviću, puno sreće na izborima 21. juna, pa se onda vidimo u Skupštini ponovo. Hvala vam. Ja samo hoću da kažem na kraju ove vaše emisije, znači svi smo, politika je isto što i život i bavljenje politikom jeste i to što i život i u životu znamo da prvi izbor nije uvek najbolji. Nekad je i drugi izbor bolji od prvog, zato broj 2, 21. juna i vidimo se posle toga. Hvala vam lepo. Hvala vam. Poštovani gledalci, bio je ovo predizborni program Knjaževac Info. Naš gost bio je Darko Živković u ime liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije. Ostanite sa nama.